otkriveno šta mu se tačno dogodilo. Voditelj Kurir televiziji, bivši zadrugar Ivan Gaj, završio hitno i on je već neko vreme u Crnoj Gori odakle svakodnevno informiše o najbitnijim društvenim i estradnim dešavanjima, međutim tamo je završio na infuziji. Ovo mi je 9. ili 10. sezona da radim Crnu Goru leti, nikada nisam imao bilo kakav problem, međutim sad je sve došlo na naplatu, rekao je on.